prvo je vidio da reagujem uraz, da skupi preglede uraz. Najjače, najjače. Upravo strajk. A što me podeše na tevra na USD, brate, what the fuck. Da mu lejim 20 dolara koje štekara mrtva. 100. Hristos se rodi. Sad ćemo i kocku, teo. Sad ćemo i kocku, ne brinite se vi ništa, ej. Sad se to čuje, bre, alo? Nešto oko nekoga od vas se čuje. E, ali zanima me... Ko sad što mu donira? Aj, šeruj. Ne, šeruj. Donira ti milijone, brate. Izvini, brate. A nema donacije. A da, dva puta, izvini, brate. Juče! Alo! Gde si malo pre? A što je provalio u foru za dva puta. Moj najbolji druže, volim te kao brata. Šta za dva puta? Pa dobro, nije. Nije. Šta fora za dva puta? Šta je fora za dva puta? Šta smo mi retardi? Donacija, donation! Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Ma da bre! Ček, ko mi je donirao? Kako ti je dao? Ko mi bre donirao? Ček, stavim. Kako se to vidim? Kako je glup te bra, ovo ne mogu. Što je vrdi? Pa ko ti je 100 evra? Pa ko bi mi donirao 100 evra? Bako! Bako! Bako, dođi, molim te! Bako, dođi, molim te! Bako... Stavi se! Dođi, molim te, brzo da vidiš ovo. Dođi, vidiš ovo, mislim, ne vidiš. Dođi, vidiš ovo. A vidjet ćeš mog telefona. Dođi, vidiš ovo, mislim, ne vidiš. Gle, koju sam donaciju dobio. 100 evra su mi donirali. Pa šta ko? Pa baka. Mislim, ne ti, nego baka prase mi donirao 100 evra. Reci baki, molim te, pozdrav, hvala bako, ćao bako. Ao, vrata, ne vero. A? Baka baki. Baka baki, baka baki, ćao bako, hvala puno bako. Sad ću, kako se zove, ono, da mafijam ovde po kraju, razumeš, ono, kupujem vatromete i pršt. Neću, šalim se. Ti davi još 200? Da! Ne seri! Evo gledam. Pozovi dedu! Pozovi dedu! Napokon! Zovi dedu! Zovi dedu! Zovi celu familiju! Zovi ujku, strinu, kjevu, sve zove! Da se video bre, ne ložite se majmuni! Alo mama! Ne mogu da zovem preko mobilu. Nemaš kredita! Nemaš kredita! Nemam kredita, ali zvaću je preko WhatsAppa. U, možda žena spava. Ma ne, ma budi! Budi, neka, da je probudimo. Šta radite vi, jeli? Ćuti bre, donirali su mi 100 evra, druže, i ono, sti bolestan, znači imamo sad, imamo ono tebra da se veselimo, brate. Šta pričaš? Još malo pa kom. A iskaču mu, brate, notifikacije za subscribere, buraz. Mama, na lajvu si, mama, jeli? Go, go, go! Vidimo. Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Jel vidiš? Mama, e, znači sad razumeš ono, se mafija, po kraju. Reci molim ti ćao. Reci ćao. Daj baku bre! Reci, zahvali se baki prasetu. Zahvalim baki prasetu. Da. Pa šta zašto? Zašto je donirao ono... Ono, mesečnu platu, brate. E, napokon možeš mi vratiš dugo. E, tako. E, poljubac. Ajde, ćao. Znam ja baku da ti imaš Anju bla, ali znaš li kažu? Ovo je iskusnije. Šali se, bre, djeli kliku. Hvala puno, hvala puno. Kakavu da. Uš! Če, ozbiljno, brate, ono... Če, bre, duđi me pogledam ovo? U PayPal. Brate, znaš da se tresem, Tera, znaš da sam ono, znaš da imam ono... Tera, znaš da u životu, ono...
Neće valjda još. Au. Brate, nešto sad ću moći platim terapiju ovu šugavu za kičmu, brate. Pa tamo da možeš da učeš. Šteta, vrati pare, ja mislim da te potroši na kocku. Za kičmu daj, vrati pare, majmune! Nije, brate, ne. Nije, što će za par sekundi. Kako da vidim ja to? Čekaj, pa ja gledam njegov live, Pa ja isto gledam njegov. Još 20, za 20 termina sa Kristinom Bartom. Mi čujemo na live-u, nije mi jasno uopšte. Debra, meni ništa nije jasno, tjero, noš koliko sam zbunjen. Ma to? Mora dođe deka. Deko! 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 Deko, molim te, dođi. Ma ne zajebam te, dođi, molim te. Deko, dođi. Znači, pozove sad. A nemoj ti meni jedi govno. Čekajte sekund. Ide da izvakucava Deku, teora. Deka, dajmo, znaš? Nemoj da ti, samo nemoj da ti oslabi srce da umreš u live-u, molim te. Ko je ušao na moj profil? Profil čega? Ja, Deko! Dobio donaciju od 200 evra. Mislim, od 300 sve ukupno. Od Majke. Bogdana Ilića. 500 sve ukupno! Ma neki tu iz kraja, drugar. Ha? Nema šta glavi. Nije, drugar bi odbačio. Jeste li ga nije skočilo? Ne, više, 300. Ti nije dao 2 od 200 i 100. 500 evra, deko. 500, da. Pa šta je evra, dinara, 500 evra, dinara, evra, bre čovječe. Dolara zapravo. Od koga si dobio? Od bake, mislim ne od naše bake, od bake praseta. Pa šta dobro, čuču 500 evra. Ajde. Evo ga. Ne mislim to, slušaj, pa izvršali. Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Slušaj. Jest. Jest. Zahvali se, molim te, reci hvala. Dobro, brate, mogu si ono bolju reakciju, kao hvala, ono... Razumeš, da pustiš suzicu i to. A, brate. Au, brate. Au, druže. Znate, momci, šta ovo znači, brate? Da, brate. Da častiš. Brate, časti me. Molim. Aj, pojačaj mene Igora, brate, jel se mi ne čujemo? Mnogo se čujete, ja moram se zahvalim, brate. Bako, brate, ne, ono. Doniraj ti njemu 5 evra. Sad ću ja njemu. Ajde. Koliko ga volim. Au, Relja, vidiš ti ovo? Ja ne mogu da verujem te, bre. Ja ne mogu. Bakin stream. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem te, bre. Ja ne mogu da verujem, brate. Ja ne mogu, ja moram se verujem. Doniraj mi 5 evra. Sad ću ja njemu da dojem. Da budete kvite, pa doniraj mi 5 evra. 5 ukupno, znaš, nisam ga nisam kupirao. Da. A gle, gore mučitelj odmah, brate, za kameru. Čekaj da ja njemu doniram, brate, kako ja njemu doniram? Evo babla ima nešto, ko zna našto liče. Ali imaj samo ono preko kompa, ti neko ne bi uzeo ono informacije, ti ne bi uzeli sve pare. Jel ti stiglo? Ne, stani. Pa što uspavate, retardi! Ne, poslat ću mu 100 eura. Ovi njegovi na Discordu, koliko su glupi! Alo! Čuti te glupanci! Luka, silni, šalje, ljubav. Što nije napisao JMBG, jebem ga usta. Ko zakletvo da daje, gledaj ga. Kako sad mu pošljenje, one time? Baka što gleda, ne vjerujem. To mu rekao. Što? Ne znam kako da mu pošaljem. Šta radi ovaj reto? Nešto nas proziva, brad. Nešto nas proziva. Što nas proziva? Ma nemam pojem. Nije mislim. Što nas proziva? Ja, majko.
Alo, brate, Darijane, znaš ko je ovo novo oprema, buraz? Znaš ko je so... Ovo ima kupim one patike, brate, za rvanje, da rvam. E, pre nego što kupiš patike, meni da vratiš pare, jednom te glupo. Jednom kao za ovu matičnu, da prvo kupiš, pa oni da mi dalje doguješ. Dobro, brate, vratit ću ti 2000 dinara, brate. Sanji, brate. Vlado, kad drže, kao vratit ti dva soma, sad sam u lovi, ono. Nemo čišu, brate. Brate, ja ne mogu da verujem te, bra, lik mi stvarno. Oni mislim mi izašli sa Discord. Ja moram gledamo, ja ne mogu da verujem, buraz. Ja ne mogu da verujem, brate. Ode, Vlada, nije to. Au, brate, šta mi je poslao, šta ste rekli? Pa poslao ti je ukupno 1000, ja koliko sam vidio. Koliko bre 1000? Kako je, piglo ovaj. KAKO SI KLUB?! Da kasnim, brate. Daki, jesi ti vidio isto? Šta? Znači, dva put po 200, jednom od 100, jednom od 200. KAKO SU MU DRUGARI LOW IQ! Možda kasnije, brate, nemoguće, druže, sam evra, druže, znaš šta je... Tebra gledao sve vreme. Znaš što zovem Kevu, tebra, ja ću da je platim sad ovaj dug, tebra, što ima u banci, kunem ti se, brate. Evo. Tebra, ti si isplatio godinu na faksu. Da, zapravo jesu celog... Ja još kad bi išli na faks bi bilo lepo. Za šta, za koliko mu traje? Au, brate. Sad vremena. Au, brat. Još sam vam zvao Kevu. Mama! Mama, koliki ti je dug u banci? Gol, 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 gol! Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Ja ne verujem, druže, da je ovo moj... Ja ne mogu da verujem. Alo, koliki ti je dug u banci? Dobro, ne mogu baš toliko. Dobro, okej. Okay. Ja ti plaćam jedan deo. Ja ti plaćam, tj. Baka ti plaća jedan deo. Tebra, ja ne mogu da verujem, mama. Mama, ja ne mogu da verujem, brate. Mama je isplatila 780.000 i ostalo je još 650. Respekt za Kevu, bre! Brate, mama, 100 eura jebote, znaš ti koje su to pare, brate? A ujebem ti život, brate. Ne, ja znaš ko je neverica, brate, ja ne mogu da verujem, bura sad. Znaš da mi dođu kumiti se tebra, ono, majke mi, ono... Znači, neću pustim suzu da budem baš tonka pička, ali brate, ono, ne znam šta da radim od sreće, brate, sad. Pa šta si ti smeješ, brate, šta je tebi smešno? Samo nemoj da poletiš. Neću, brate, da poletim. To. Sve drugo je okej. Kao što vidiš, ja dugujem. Pa dobro, čuti, sredit ćemo to jebote, ajde, zaradit će se za sebe. Ja ne mogu da verujem, brate. Evo, brate. Ne znam što mi sad... Ne znam što mi sad... Sra, kakva mala pička! Ne znam, da tebi sad platim ovaj ispočeti dug i onda, ono... Ne znam, kad se setim, buraz, ono... Ne znam, svih onih svađa tebra, ono... Oko para i to. Ništa. Ajde, ljubite sin, kako se zove. Dobro, ajde ćao, mama, volim te. Ajde, ćao. Ništa, ajde, ajde ćemo, ljubim te, ajde. Volite, sin, ajde ćemo.
Al te bra, što su mu uključene bre notifikacije za subscribe? Kako je glup! Alo te bra, jebem ti život bre. Kako je glup! Idem u Dubaj, idem u Dubaj. Ja, brate, koliko dobro srce imaš, legendo. Stvarno imam te bra. Respekt za baku prasetu. Ja ne mogu da verujem te, bro. Nije, brate. Znaš da ono, druže, znaš da ono te, bro. Znači, nije sprdnja, sad se zajebavam te, bro. Vi znate, kapirate ono, stalno blejimo te, bro, ono... Vi meni, te, bro, plaćate ono limunadu, kafu, nikad nemam para, pa mi Milan mi da, treba, ja izvedem ribu, druže. Meni drugar da, soma dinara, kaže, idi izvedi je te, bro. Da. U mojoj kući, ono... Te, izvedi za soma, druže. Znači, ono kao klinac se otvara, mi ga turiramo, vrate. A šta ćeš, gde ćeš jače, vrate? Neš jače, koga ćemo da zajebavamo nego onoga kome je teško, vrate? Jaj, vrate. Ja ne mogu da verujem, brate. Ja ne mogu da verujem. Nek ide, ne kradi, tako je, bre, recimo, bre, za bušant, mali. Za soma, za soma i izvedeš po retunama na šetju, bukvalno te, bro. Znam. Jel... A realno da refundujem, koji bi to gaz bio, a? Znaš da bi sad tebe sebi priču dušu bi otvorio, ali znam da sam na live-u, brate, ono... Biće kao u fazonu, a ovaj izmišlja tebra. Ovo je Kenja, nešto. Brate, kako bi bila jaka fora da mu refund, da mu lupim refund, brate. Smorio bi se lik životno. A čekaš malo da mi izreklamira da priča okolo kako sam najbolji čovjek i onda mu refundujem. Jako ja! Ja ne mogu da verujem tebe. Možovčino mala bre, pa da uče si pričao da sam bre najbolji čovjek, sad tebra me tebra. Kuneš. Još uvijek se ne čini stvarno, onako. A, da. Ne može se čini stvarno, kapiraš tebra kad ono... Ti znaš, Buraz, ono, moja keva da ima dugove, radi za 16.000 dve godine, druže, otplaćuje dug. Gde radi za 16.000? Sad ga slomio, Buraz. Babi deder da i da ručam, jer ono, nema žena para, druže, da kupi za ručam. Debra, a sa 16.000, gde radi, šta kopa je, evo. Znaš, nije mala stvar, jebote. Našao, roditelji ti, Buraz, cimaju se za platu, tebe... Dobro, 16.000 je dobra dnevnica, Buraz. A, gde da se prijavim? Nemaš. Gde da se prijavim, jedi za dnevnica 16.000, alo? Duglade, brate. A, kad plati dug? Znaš, ne, ono, uopšte svest u tome, tebra. Ostaje 16.000 je bilo. Ovo što si ti zaradio za jedno veče, ja sam to zašao. Šta radite, bre, ja sam dobar čovek, ja doniram! Ne, ali bukvalno. Ali jeste, brate. A, dobro, to ima svisla, to ima svisla. Yeah. Ne, baka ima stvarno veliko srce, brate. To je poenta svega, brate, to sam ja vama rekao, zato ja bi volio... Like, zovo. Naš, ono, ne, ne, počeli, brate, počeli subscribe-ovi, buraz. Mogu tebra, samo pap, da šibnu sam, evo, kao evo ti, brate. Izvoli. Ovako su Isusa razopeli, a činio dobra dela. Respekt, buraz, ali nemoj sad da raspeću. Danas je rodio, on moćeš ga razopeš, te ono, stvarno si ono, došao iz crnio nam Božić, brad. Au, te, bra, ne mogu da verujem, brate. Nemoj kocku noćas. Da, čekamo da prođe 12, buraz, da bismo kockali. Nije, on mora spavati. Ono, naš tam... Da, to jeste, mora. Mora vamo da prespavam, bre. Mora da prespavam, pa onda. Naš, ono, fazon, hoće se preselim kod Keve. Pričuje mi kao kako ćeš ti kod Keve, znaš da ona nema pare, kako će ti izdržava, neće moći, ono... I sad je na put, pap. Buraz, vidi ti njega! A tebra, ljaf, fleksuje, brate, novom opremom od... 800 evra, buraz. U životu nisam video, brate. Jeste vi videli, dobro. O, stvarno ljafi si, brate, govnar. Što sam govnar, brate? Evo ga. Evo ga, te, brate. Evo je donacija. Gledaj, već sad i baki čovjek više nema para da plati račune. Da! Donirajte! Donirajte mi!
tek mi poslao što me proveri na meni. Ja sad niste mogli da spodajte! Šipuracku, bre, alo! Šipuracku! Nije stvarno, bro, ovo nije stvarno, bro. Šipuracku, te bro! Ne, ovo je sprnja, ne, ovo je sprnja. Ovo je 100% sprnja, ovo nije realno, bro. Debra, mene ste našli da jebete, buraz, a ja i ku 200, buraz, ja pametnio ti, buraz! Nije stvarno, bro, ovo nije stvarno, brat. Šipuracku, debra! Ne, ovo je sprnja, ne, ovo je sprnja, ovo je 100% sprnja, ovo nije realno, brat. Debra, mene ste našli da jebete, buraz, a ja i ku 200, buraz, ja pametnio ti 50.000 ljudi na lajvu, trč! Ne mogu ti, debra, ne mogu ti, buraz. Gde si bre Mihajlo? Gde si Boško? Gde si bre Mihajlo, brat? Gde si Miki, legendo bre? Tu je Miki, tu je Miki. A gde je Miki te, bra? Na Discordu. Ne seri! Daj bre, puši ko ne pita kako je Miki, si pita gde je Miki. Kako si Miki? Dobro je, bako, dobro je, sve pet. Ma dobro je, meni drago to čuje. Miki, hoće li snimamo klip sledeće nedelje? Au bre. Pa zovi, brat. Ajde, brate, pišem ti, brate, pa zadogovaram. Baš, volite, brat. Ajde, brate. Šta je rekao? Ti ima obavesti dan ranije da znam kako da se organiš. Onda se zapravo pozivio da smo mu svaki put kad je donirao, mi njemu kažemo unapred, a sada je... Tako. Sada je tajno donirao spod. Pa jer ste glupi ko kurac! Ovi ste pametniji, a? Ne ti, Miki, ti si dobar. Ja ne mogu da verujem. Jesam. Ja moram zovem Ćaleta te, bro, ono Ćale radi dostavu, bura za... Zovi Ćaleta! Da mi donese neku hranu, bura, za respekt. Burger, svi naručite, dakle, dao sam reklamu. OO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 O
kurac za konkurente! Idi bre u kurac. 50.000 ljudi je gledalo. Čekaj. Uf, jebote, 15 soma. Ja se zagledam ura za Discord, brate. Idem u Dubaj, idem u Dubaj. Ma meni za nove tijen, hvala brate za 10 evra! Respekt za ovlika! Vidi, vidi ga pole šta piše, ajmo svi like zaslužuje, koji si ti dečko retard? Koji si ti dečko retard, brate? Ljudi, da mu refundujem, da bude prank zapravo. Ja ne mogu da verujem, brate. Šta čovjek učeni, druže? A buras, da mu refundujem sve i onda da mu pustim opet, tera, kakav... Kakav bi te, brate, to roller coaster emocije napravilo, brate? Nema para, iPhone se nosi. Ma da, te bra, meni prosipa priču, nema love, ima iPhone, te bra. Ja kad nisam imao love, nosio sam Huawei i P9. Nisam ni nosio, buraz. P9 Lite, da, nisam ni imao telefon jedno vreme, čak, da. Kad si dolazi igrao, nisam ni imao telefon. E, brat. Pa ja taj telefon imam već. A ne. Koji? Mislim, pa taj što si sad spomenuo, imam ga tu mi u drugu sobu. P9! Huawei P9 Lite Mini. Lažeš me! Čekaj da ti pokažem, stani. Brate, nemoguće da imamo isti telefon! Samo sekunda, sad ću doći za sekundu. Ajde! Ajde. Ja znam za Daki ovih 20. Isturira ga što je zreklamirao. A to vi što li spore. Ne, lik isturirao, brate, isturirao. Ja ne mogu da verujem. Znaš ka? Ne piši kakav car. No, sad ću se nervozit. Evo stigo sam. Čekaj, Miki, je moguće da kako se zove, na live-u reklamiraš Huawei, brate? Da. Ne. Ajde vidim, pokaži. Pito, ladno. Pa što reklamiraš Huawei?! Miki! Ovaj. Poslao. Evo. PAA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 
Ja nisam rekao Marku. Marka, ko je to telefon? Ne znam, brate. Poslao sam neku 3 evra. Ne, ovo, vero, Niko, ti mene mrziš. Volite, brate. Stvarno ti je pisao, brate. To? Volite, brate. Šta to? E, Miki, šta se desilo sada? Ti trenutno snimaš live, gdje snimaš? Da. Pa evo, to je ovo, ali... Čekaj, zbujač. Na YouTube-u. Sklonio sam te sa live-a, brate, zato što mi zašto daješ reklamu besplatno telefonima. Sorry, nemoj. Izvini. Ja, dobro su slušalice, Buras, kako to svetle, Buras? Ne, te vas kažem uđe. Lepe su, ali ne znam kako se zove marka. Bravo. A nije, tu je. Zove Kevu. Ja zvao sam Kevu, odmah sam zvao Kevu, brate, odmah sam zvao Kevu, druže.
Bolje nju nego Čali. Zovi babu, molim te, budi babu. Ništa ljudi, vreme je da kockamo, brate, vreme je da...